sale. Dule kaže, naravno da je ova najteža, ali je stvarno najteža s obzirom na kvalitet protivnika koji nas čeka. Sam položaj na tabeli, ovaj njihov govori o tome, znači ljudi su prvi u prvenstvu, imaju za celu ligu, imaju dva poraza samo. Igraju kući, čak mislim da kući nisu izgubili ni jednu utakmicu, ako se ne varam. Dobro, možda u nedelju se desi. Pa mi verujemo u pobedu. Stvarno verujemo u pobedu i momci isto, dobro, opet ponavljam, dobro rade, dobro treniraju, eto sad došlo je do toga da odlučujemo zadnja ta tri kola. Nema šta, mi stvarno idemo da probamo tamo da ih iznenadimo. Ja ću da podsjetim da smo mi ovde igrali s njima na jednu loptu i nisu oni nas pobedili, nego smo mi izgubili ovde. Mi smo sami sebe pobedili. Sami sebe. I mislim da smo bili bolji na toj utakmici. Ako ponovimo sličnu igru ko što smo igrali s njima ovde u prvom delu prvenstva, imamo velike šanse za pobedu. Ajde, za pretpostaviti je da oni znaju ko im dolazi, da tu nema igre, da tu neće biti lako ćemo, tako da imaju i oni taj teret koji mi inače nosimo. A imaju oni imaju njih Vojvodina juri za to prvo mesto i oni hoće ljudi da budu prvi, oni imaju pritisak, ne igraju rasterećeno. Tako da što kaže, neka bolji pobedi. Da. Evo mi se polako čekajte tamo na klupi. Vidim iza Đukan. Pa dobro, izlazi iz Covida, pa malo sad treninzi, pa malo neka upalica kolena, ali vidjet ćemo se. Dobar, sve je okej. Đukan putuje? Putujemo svi. Svi? Tako je. Dobro, ajde vratite se. Čim idete, autobus ili ono? Da, idemo autobusom, da, ranije spavamo. Ima mesto za tri boda da smestite unutra. Ajde, srećno.